Dobro, gospodo, igramo rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Vrlo verovatno isto koji njegovo. Jel idete dok u kino nera? Idem u Rovinj, tri nedelje sam. Znači, perim kući sudove, ovo više. Izvinite, ja bi samo u pakšu. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. U pakšu, upadaj. Koja tema? Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Da vam žena nije tu, sad bi vam se odužila. Neka, mogu ja i u gepek, navikao sam. Ne autostopiram, ja radim u pilani. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. U ruma table, hvala, ipak ću da kisnem još malo. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Mene žena izbacila iz kola pre pola sata, ali stižemo mi nju do naplatne rampe, samo deri, deri, deri. Jel ne čujete vi policiju možda? Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. A ako vas nešto golice kod menjača, to je moja tarantula i oca. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Ništa, ne brinite, ja povraćam precizno ko iranski dron. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Pa, brate, nisam ja pobegao iz zatvora da bi me nabili u ludnicu, je li tako? Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Baš lepo što ste nam stali. Mi smo aktivisti Srpske napredne stranke. Pobegujem autobus. Ovo sad nisam ja, majke mi. Ma pakšu. Moram da sizujem, ubiše me kurje oči. Jesi ti nekad čuo da kure ima oči? Ja. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. A što ti ne svrtiš sa mnom? Ima ova moja cimerka, jebi ga, malo punija difovka iz Doboja. Tu iz ove kolibe smotajte i tu možete izaći, slobodno. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. No je, ja. Moj kum je poginuo u istom ovakvom autu. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Aj, sada ja dovozim, a ti da stopiraš. E, Điđa, rečenica koju je Bane nekad izgovorio kao autostoper. Sigurno. E, hvala što si stao. Ajde, samo otvori gepek da ubacim lopatu i kreću da ne prljem sedište. Ukoliko vam se dopalo ovo što ste gledali, kliknite subscribe.